nalazimo u suočenju sami sa sobom. Dok ne ostanemo sami sa sobom, da rasudimo u stvari šta je i kako se od nas traži, da prosto sagledamo, opet kažem, svoju nesavršenost i da odbacimo to svoje pristrasno, tu svoju pristrasnu vezanost za rešenje koje se recimo nama sviđa, onda ćemo u stvari doći do odgovora i videti i nepristrasno u stvari sagledati i projaviti, odnosno Bog da projavi volju svoju. Jer projavljivanje Božije volje što se nas tiče samih može da bude samo i isključivo onda kad mi budemo spremni da prihvatimo sa ljubavlju i bez roptaja tu volju Božiju. Jer pazite, Bog će na nas da stavi breme onoliko koliko možemo da ga nosimo, ali ne može da nas natera da ga ponesemo i neće da nas natera da ga ponesemo, ali mi dokle god budemo bežali od sebe u razna surogat rešenja u odnosu na pravo rešenje, ništa nećemo postići. Tek onda kad realno sagledamo situaciju i sebe sagledamo u tom pricvanju koje se od nas traži i prihvatimo sa ljubavlju i rasuđivanjem i bez roptanja volju Božju, onda ćemo u stvari i unutar sebe naći taj odgovor koji je pozitivan, koji će se potpuno saglasiti sa voljom Božjom i bez ikakvog grča prihvatiti to što Bog od nas želi i to što je za nas spasonosno. Jer pazite, sloboda ljudska ide do neviđenih, visina i dubina. Čovjek je toliko složeno biće i ličnost da tu nema duplikata. Ali problem je u tome što čovjek dok ne bude realno sam sa sobom sagledao situacije i sebe u odnosu na ono što se od njega očekuje u smislu ili drugih ili Bog šta stavlja pred nas, ne može da nađe odgovor. Pazite, svima nama je lakše da zašumorimo i da okrenemo glavu na drugu stranu i naćemo neko polurešenje i u redu, pošteno, sad mi smo zamazali. Ali onda nas tu tamo gde mislimo da je lakše čeka ko zna kolika stena koju treba da prevalimo. Tako da čovjek mora hrabro da istupi sam ispred sebe i da pogleda sam sebe u oči. Hrabrost je za hrišćane vrlo važna. Jer ne možemo budemo kukavice. Možemo jednom, dva put, tri put, pet puta, ali posljednji put ćemo doći na onaj najteži ispit kad će biti ili Bog ili odricanje od Boga. E onda odgovor je samo jedan. Ali nam Bog daje mnogo mogućnosti da se ispravljamo. I daje nam pre svega mnogo mogućnosti da izaberemo ono što je pravo, ali nam ne nameće. Možemo da izaberemo i lažno. Pa sad, putevi su mnogi, ali jedan vodi ka spasenju. E, tako i u izboru. Hrišćanin treba hrabro i odlučno da stane ispred onoga što se kao zadatak, kao recimo Božije prizvanje na njega stavlja i da realno rasudi. Realno rasudi, da pogleda realno nepristrasno sa situacijom tom koja je pred njim u oči. I onda kad bude realan i pošten pre svega i prema sebi i prema situaciji i snagama svojim i prema Bogu, on će naći pravo rešenje. Ali mi ćemo često da to kompenzujemo na neki drugi način. I verujte mi, ljudski um će sve da opravda. Čovjek će sve da opravda kad za to ima potrebu bilo kakvu. Jer pazite, naravno da će meni da bude lakše da trčim asfaltom nego kroz šumu. Ali ne znači da ću lakše stići tim asfaltom do cilja. Lakše ću, brže ću na tom asfaltu da izlupam kolena nego u šumi. Primjer dajem banalan, realan. To je tako i sa onim što Bog od nas traži. Nikad ne možemo da budemo kukavice, jer mi svoje slabosti ljudske nekako odlažemo problem, pa i u ovom svetovnom životu, čim se nagomila neka situacija, mi odložimo, mislimo na nešto drugo, kao da nas sutra to neće ponovo sačekati. Sve što smo mi ide za nama. Koža je tu. Nema druge. Nego da realno i hrabro sagledamo situaciju koja je ispred nas. To je pre svega